Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak gde ćemo tražiti površinu neke figure koja je ograničena krivama. Drugim rečima, u ovom primjeru, jednom krivom i jednom pravom. Dakle, potrebno je da nađemo površinu figure koja je ograničena krivom y jednako x na kvadrat i pravom y jednako 2. Za početak, pre nego što krenemo da radimo zadatak, nacrtaćemo koordinatni sistem i nacrtaćemo ovu krivu i ovu pravu. Dakle, ovdje je koordinatni sistem, ovdje imamo nulu. E sad, kako crtamo ovu krivu parabolu y jednako x na kvadrat? Pa u jedinici je, kada je po x1 i po y je 1, a kada je po x2, po y je 4. Dobro, sad tu nema mesta, recimo da je ovdje. Tako isto je i u negativnom delu, znači u minus jedinici je 1, u dvojici je 4. I sad povežemo te tačke i dobit ćemo našu parabolu sa jedne strane, a sa druge strane imamo pravu y jednako 2. Ta prava y jednako 2 je, znači da u svim tačkama imamo y i da je to y jednako 2. Drugim rečima, potrebno je da nađemo površinu ove figure ovde. E sad, s obzirom da je ta površina, da je ta figura simetrična u odnosu na y osu, nema potrebe da ja tražim površinu cele figure, nego ću naći površinu ove polovine figure koja je u prvom kvadrantu i onda je ukupna površina naše figure se dobija tako što tu dobijenu površinu pomnožimo sa 2, pošto drugi isti takav deo je ovde u drugom kvadrantu. E sad, pre nego što krenemo sa zadatkom, potrebno je da nađemo presek ove krive i ove prave. Znači, mi imamo krivu y jednako x na kvadrat i imamo pravu y jednako 2, njih ćemo da izjednačimo. I šta dobijamo? Pa kad to izjednačimo, dobit ćemo da je x na kvadrat jednako 2, drugim rečima dobit ćemo da x jednako plus minus koren iz 2. Znači, to su te tačke preseka, u x-u je ovako po korenu iz 2, pozitivnom i u negativnom delu. I sad rešavamo ovaj zadatak tako što tražimo integral koji će ići u granicama od nule pa do korena iz 2. Zato što počinje, da kažemo, od nule, ide do korena iz 2. E sad, prvo nalazimo onu krivu koja je iznad, pa od nje oduzimamo ovu krivu koja je ispod, znači iznad je ova kriva y jednako 2, tako da pišemo ovako dvojka minus ona kriva koja se nalazi dole. To je ova kriva, u pitanju je y jednako x na kvadrat, znači bit će 2 minus x na kvadrat dx. I sad zadatak rešimo tako što, da kažemo, nađemo samo vrednost ovog integrala i pomnožimo sa 2. Ajde, ja ću reći da je naša ta površina jednaka površini 2 takva integrala, znači to će biti jednako 2 puta. Sad je potrebno da nađemo integral od dvojke. Kako se traži integral od dvojke? Znači, integral od 2 dx je jednak, dvojku izbacimo ispred zagrade, to je 2 integrala od dx, a po formuli 2 integrala od dx je 2x, pošto integral od dx je x. Znači to će biti 2 puta, pa u zagradi kad integralimo dvojku dobijemo 2x, a kad integralimo x na kvadrat, šta dobijemo? Znači imamo ovako x na kvadrat dx, to je x na 2 plus 1 kroz 2 plus 1. Plus konstantu c nećemo da pišemo jer je ovdje određeni integral, znači to će biti x na 2 plus 1, to je x na 3 kroz 2 plus 1, to je 3, znači bit će minus, vrednost tog integrala kad smo našli je x na 3 trećine i to sve u granicama od 0 do koren iz 2. I sad to zamenjujemo, znači bit će 2 puta, pa sad primenjujemo, ajmo uzet ću ovako srednje zagrade. Menjamo ove granice, znači prvo ubacujemo gornju granicu, umjesto x pišemo koren iz 2, znači to će biti 2 puta koren iz 2 minus koren iz 2 pa na 3 kroz 3, to je gornja granica, pa minus donja granica. Donja granica je 0, znači umjesto x-eva stavljamo 0, mada to će sve biti 0, ali ajde, nema veze da napišemo, čisto da vam bude jasno kako se ovo radi. To je dalje jednako 2 puta, dakle ovo sve će biti jednako 0 i to nema potrebe se piše, ostane nam samo ovo, znači ostane nam 2 koren iz 2 minus,
a ovo sad kad izmnožimo imamo koren iz 2 na 3, to je kao da smo 3 puta množili koren iz 2. 2 puta kad pomnožimo koren iz 2 dobit će se 2, znači ispostavlja se da je to 2 koren iz 2, znači to će biti 2 koren iz 2 kroz 3, ovo ću ostavim da je kroz 1 i množit ću sa 3. To je sada dalje jednako, 2 puta, 3 puta 2 koren iz 2, to će biti 6 koren iz 2 kroz 3, minus 2 koren iz 2 kroz 3. I sad je potrebno samo to da oduzmemo, znači to će biti 2 puta, 6 koren iz 2 minus 2 koren iz 2, to je 4 koren iz 2 kroz 3. I sad samo pomnožimo ovu četvorku i dvojku, dakle rezultat će biti 8 korena iz 2 kroz 3, tolika je površina koja je ograničena ovom krivom y jednako x na kvadrat i pravom y jednako 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.